Poxa, Felipe. Felipe Zora na Extra. Pode deixar salvo. Ja sam muško, ja mogu da pisam, to je drugačije isto muško direkt. Ti si dama. Tebi Zora na uz ovog malo. Dosadno. Ok. Ljubim. Ajde, si normalno toka. Ne znaš da te volim više na svijetu. Dođi ovamo. Ti skloniš. Jedan, dva. Rezervira. Ja tebe? Ma ti si mene izdeljela. Ne mora da ti tu kao, da ja to kažem. Šta ti kažem? Ja ti je podrža što god ti koju god ti. Ne, bitno, vrati. Bitno je. Kogoda je rekao, ja bi to. Ali ona je krva, umjesto da ono čuti, ona kaže, mojte li da bi ti ja nije zato što njega si, ne, nisam. Ne, no, zato što si sigurna da to voliš. Spusti, spusti da. Volim kad osjetim, da. Spusti da. To volim, brate. Znaš što, iza mnogo varo. Ja sam mislila da je to brate. Izgled vara, ja najbolji je žara. Tuta muta, neki tunjali. Bez da vaša nema za natal, džaka, ali ako ne znaš dana, ti što pričaju ti su. Tu su mi svjedoci, krndija i goci. Ti koji pričaju, niđe veze, ništa. I prazno pričaju. Ovi što ne pričaju su najzanimljiviji. Ne bi Kija znakim bilo 5 godina ako nije dobro krenuo. Jer mi Kija baš djeluje po nekom ko voli Boži. Znači, inače je soba pre nego što se ne upozna rekao da ono što ne voli. Ono nije tom fazonu uopšte. Šta? Ali ti mu vjerojatno... A iz nje izbija seksi pil, brate.